Da, dok ste vamo. E, ali mogu sad opet da ponovim, pošto smo... Možete, slobodno. Evo ovako, znači, danima me maltretiraju. I fizički, i psihički, tizuju me gde god me vide. Zaustavljaju me, znači, za neka nepostojeća crvena. Pišu mi kazne koje uopšte nisam ja i uradio, razumete? Samo sedim za suvozačevo mesto i oni dođu, pišu mi kazne. Ubivaju ljude predanom, znači, gaze ljude, ubivaju, pucaju. Psihički su me uništili, znači. A onda dođu do mene kući pa me valju po prašini i gaze me kao kiflicu ili štrudlu u šećeru, znači ubijaju me. Gaze me kolima, vezuju me, udaraju me, biju me, čupaju me, znači poludao sam, evo te, nisam više normalan. Dobro, čekajte ja da operam. Ali nije dobro, nisam normalan, doktore. Čuval si kuku. Nisam normalan, doktore, čujem glasove. Čujem glasove. Dobro, ja ću... Pa nije dobro, ovo je loše, ma znam, ja to figurativno kažem. A, dobro, e, to je dobro. A? Ovdje čovjek, nema šta. Ja ću da pregledam, da li ima nekih oštećenja gore. Ima kičma, znači boli me, boli me, ne mogu. Ako može neka operacija, nešto, tu sam. Kičmu ćemo pogledati na rengenu. A prvo da platim osiguranje, da me ne košta to puno. 20.000 je osiguranje. Koji je ID? Koji je ID? Sekunda. 188. E, kumara, 188, zapamti, ako ja zaboravim. Dođite vamo. Samo čas, samo platim. Kad platite, obucite se, pa idemo u rengen. 188. Da. Poslata. Poslali ste 10.000 viška. A ne, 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 ne. Poslali sam 20, to je u redu. Dobro, obučite se. Samo trenutak. Evo, to okej. Evo, stajte samo tako majicu, pošto idemo na rengen. Evo, vamo dođite. Da, rengen. Da, ćeš kume. Kičma me boli, kumara. Prvo ćemo da odradimo skener, pa ćete onda tek na rengen, izvinite. Treba da se skinete sada skroz samo bed, donji deo veša, nemojte da skidate, i da legnete na ovaj krevet ovde. Ja ću da odem u sobu da vas gledam, stvari ne, ček sekundu. Da, ovde ću da vas pregledam, leste. Opa. Dođi vamo da nas ne sluši. E, a koji je najbolji način da se legne na ovaj sto? Popnete se na njega. Ako može, ranije moglo. A vidiš, sad preskače. Da. Čekaj da provam nešto drugo, ovde. Ne može. Evo ga, evo ga, iz ovog ugla, odavde. Iz ovog ugla, tu. Kod te stolice. Lezite. Kako? Kako se beše leži? Ne znam jeste, eto. Uzet ću sekunda da pokrenem ovo da skeniram. Ej, a ko ste vi, gospodine? Ja sam zamjenik šefa bolnice. Ne to, nego šta ću ja ovdje u bolnici? Ajoj. Samo mi objasnite kratko. Šta ću ovdje, ne srećam se ničega. Došli ste na pregled i da vam izdam zdravstvenu knjižicu. I treba da uradimo psihološki pregled, posle ovoga sam mi jasno sve. Sad odradite psihološki, a posle mi izdajte to uverenje, platit ću vam. Ne, ne, platili ste već uverenje. Platio sam već. Da, da. U redu. Da pokrenem mašineriju. Dobro.
Jel ja radim ovdje kod vas? Ne, ne. Sekunde. Važi. Trebam jedan od obezbeđenja, vaš šef je zaboravio zašto je došao uopšte, za koga radi, gdje radi to. Trebat ćete mi samo kad budemo radili psihotest. Jedan od vas. Može, da ga podsjetite. Možete ostati, gospodine. Evo vidite ovdje. Ovdje imate, i da, obucite se. Ovdje imate, kada dođete, ću vam pokazati. Ima slika. Dobro. Deda stanem. Stanite ovdje da sam ja bio tu. Dobro, stao sam. Da, možete da vidite ove slike od skenera. To je ovdje, gore. Da, da. Imate sliku glave, mozga. Ima, opa, malih nepravilnosti. To je verovatno to što ste rekli od policijske brutalnosti. Šta je ono crno kao da je malo više malo crno, više crno nego da je plavo. Plavo. To je do slike. Dobro. To mi se dešavalo ranije. Šta mi je oštećenje mozga od 0% Pa neki 20%. Mislim da imate demenciju manjeg nivoa, nižeg. Ako da, ćete iskreno. Demenciju manjeg nivoa. Alzheimera nemate, pošto Alzheimer ima slične simptome kao demencija. To je slično, vratit ću mi se. Da, a od Alzheimera se umire. Prostajete, vraćate se u dečije doba, morat ćete u dom. Ko? Šta ćeš da umreš, Umaro? Neće. Ko da umre, kako da umre, možeš to da izleči? Ne, neću umreti, tomu pričam. Simptome od još jedne bolesti, da kada vidi simptome te da dođe. Jooo, Umaro pao su zdebela godina. Za sad samo vidim demenciju i to niži nivo koji može da se vremenom izleči. Dobro, recite mi šta ćemo s kičmom što mi je slavljeno. Pre kičmu, dođete vamo da pogledamo. Ništa, ajde da izađemo mi. Sad ćete moći i vi da idete sa mnom da vidite. Samo da izađe vaš šef. Pa nije mi to šef, to mi kum. Kum. E, vamo dođete. Gdje si, Medo? On je pukao 100%. Total. Evo ovdje, ovu sobu. Uđite. Da možete tu uđite? Da, vidim neki krug. Kao iz Zvezdanih ratova. Isto ću vas, evo ovdje već može lakše da se legne. Tu lezite, ja idem da pokrenem sve u susjednu sobu i pogledat ćemo šta se dešava. Kume? Gdje kum? Gdje ti kum nestade? Gospodine? Se čujemo? Ne znam gdje su možda. Dobro, odradit ćemo bez njih, nemoj se. Važi. Soba u sredini. A vama, možete ući. On je vama. Uključio sam skener, ne skener nego ovaj rengen. Pa ćemo da vidimo, ovdje se vidi kičma. Moram da ištapam samo slike. Što moj s kičmom? Kaže da ima problema sa njom. Imam problema s mozgom. Vidim ja. Neće da protekne kako treba. Jo, daj da damo neke pare, daj šta da radim. Da damo neke pare. Mito i korupcija. Šta kaže doktor, jel da kačeš to? Zakačen su, da ćete da pogledam. Prašta. Mislomiš u šadu. Slike lobanje.
Ima malih napuhnuća, to je vjerojatno od policije. Slika kičme. Kičma je u stanju za optimalan rad. Ne bi preporučio nikako naprezanje, ništa. Znači, ne, ne boliš. Sve što možete da uradite, ako treba da se nosite nešto teško, tako nešto, neko radi neko. Najviše 60. Preko 60 ne smemo da rizikujemo. On je, pošto je malo dementan, ja ću za njega to da iskucam čas. Znači, on je račun platio, da znate. Optimalno, više 60. Manje 60. Manje. Da. Oni čak, neki niži nivo, zato što... Da li se, on sjeća se da on tebi platio računom? Ne. Ali sam mu rekao da je platio. Jeli, znači on... tako mora da ga sjebe neko, a? Da, tako može, neko žestoko da ga opljačka. Znači, to morate da pripazite, neko mora da bude s njim 90% ovog vremena. Znači, ta demencija će proći, samo treba da se dobro pazi da dolazi na preglede. Ne, a šta ja da radim kume s tih 10%, ko zna šta će on da radi, da će da odluta, šta da radimo? Ja ne, nemoće da se kupa, ima da mi kaže... Da ću ga zvati ovdje. O, nisam se kupa. Pa da, to može da se desi što je najgore. Jo, vidiš kakav je... Gospodine. Reci. Došli smo. Sedite ovdje samo dok ja obavim razgovor sa vašim kumom. Važi, hoćete da mi izdate papir? Hoću, izdat ću. Sa peče. Sve ću vam izdati. Tako da, ne znam šta bi vam rekao, momci. Pazite ga što više može, kako vam je drago. Važi, hvala doktore. Jel ima još nešto treba da znamo ili? Treba da dođe, pošto ako ja budem tu u gradu, ako me vidite, da dođe samo da vidimo situaciju. A kako ti ime? Za koji dan? Antonija. Da, mogu vam ja dati, Antonio, mogu vam ja dati moj broj telefona, pošto je... Može, gospodin... može, doktor. Sekunda. Može? Može. 893 73 Antonio. Napisao se. Znači, kad bude trebalo, kad se pokažu neki znaci demencije ponovo, nemojte da čekate ništa, neka dođe na pregled. Zovite me telefonom, mi ćemo sve da rešimo. Ako se ne popravlja stanje, bit će veliki problem. Ako uđe u punu demenciju, zato što znam kako je to baba mi imala demenciju, on će zaboraviti šta je radio pre pola sata ili pre 15 minuta. Ništa, znači, to treba da se pazi. Sad ću ja da zovem babu iz Austrije, ima neke lekove, pa će da vidimo šta kaže. Probavajte sve što možete. Ja ću ga sad da odvesti da potpiše uverenje za zdravstveno i da vidimo šta je još rekao da mu treba. Je li ima potrebe da mi idemo ili da se očekamo ispred? Samo ćete se očekati ispred kancelarije i to je to. Ovo su nikakav problem. Gospodine, ajte vam. Kumaro, nadrljao si, znači opasno. Pa nisam. Evo, ne sad će se ni da je nadržati. Jeste mi prodali osiguranje. Sad moram da vam napišem papir da vam izdajem osiguranje. Osiguranje i onaj drugi papir da nisam normalno malo. Na drugi ravanje ga, sigurno. Pa što ti kaže? Znam li kakve je tablete, ono... Gdje ću? Zamolit ću vas da potpišete ovdje, na ova dva papira. Ako nije problem. Sada da vam odštampam samo zdravstvenu. Papir za psihičko oštećenje je odštampan.
Evo vam zdravstveno osiguranje. Hvala, doktore. Sada kada vam neko radi reanimaciju ili bilo šta, vi ne plaćate ništa. Morate da im nekako kažete da imate zdravstveno osiguranje. Uglavnom naš protokol je ako radimo reanimaciju, to je ono da vas pokušamo podići. Da pogledamo... Kad idem u onu bolnicu u Paleto gore, jer tu plaćam isto već. Bolnica u Paleto i Sandiju nemaju unutrašnjost. A šta, ono ima, dođeš na šalter i možeš da platiš da se izlečiš kod onog lokalca? U Paletu, da. Jel to, i to misli, okay? Pa to je okej. Okay. A da li važi osiguranje za to? Za to ne važi osiguranje, to ne možemo da pomognemo, to je do grada. Pošto bolničare i ne vidim nešto, nema ti ih. A nema, pa... Ja sam imao problem sa gradom, nisam mogao da budem tu dva dana. Ja sam zamenik. A zamenik, dobro. Zamenici i šefovi mogu da izdeju zdravstveno. Dobro, dobro. To je to, generalno. Ja sam dao moj broj vašim... Jeste zapisali broj telefona? Jesam. Jesmo, on je malo zaspao u glavu, ali zapisao se ja. Ko zaspao? Relja, kolege. Dobro, to bi bilo to. Hvala vam, hvala vam na pomoći. Hvala vama, rekao sam šta je problem i sve to. Ako bude bio problem, doći ću ja opet u posjetu i na ponovni pregled. Važi. Ja ću da vas... Hvala, doktore. Ništa, uvek. Imate sad moj broj, pa čim bude nešto, zovite. Lagano. Ako treba, doći ću i kod vas kući da vas pregledam i to je to. Hvala. Pošto sam upućen sa situacijom. Ništa, gospodo, ja sam otišao, imam jedan slučaj, treba sada da odem da rešim. Koje račun da vam platim za ovo osiguranje? Platili ste. Poslali ste, da. Dobro, dobro. Doviđenja. Doviđenja. Što ima, Peru?